Tata, da krenemo. Vozi, Miško. Pa nećemo valjda sa ciganima da se vozimo. Sviće zora, dan doleće. Tata je svidio kako koči, skoro u mjestu. Ma ko bre sirotno? Jel ja? Daj 5 karata. Koliko? 5. Da vidimo koja je sirotinja. Dosta ti je jedna. Ili 5 ili ništa. Za Beograd, za Beograd. Bombard! Pašće bomba na Beograd. Vozi, Miško. Sram te bilo. Zar se to radi pred ovoliko ljudi? Idete nam polje pa se tamo drpajte. Ma šta je, Cica? Šta si ti navrzao na njega? To mi je muž, može valjda me... Tata, prase! Prase! Ani prase moje! Takvi kradu i kad ih gledaš. Oj Srbine, jebem ti 3 prsta. Hajde. Puče puška! Kloni, bre, tu pušketinu. Ne brinite, puška je zakočena. Tata, pukla guma. Ispota je. Ja sam za tebe gospodin. Kako i nije sramota. Od koga? Od nas. Pa mi smo došli njih da gledam. A nije to tako loše kao što izgleda. Tata, eno zeca! Buši neće da plate! Nemoj, jebota Bog, nemoj! Sine, on je regrutovan. Izlazi. Ajde, polazimo. Burki! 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 Nemoj, jebota Bog, nemoj! Pašće bomba